далеко, твой конь ебрани, что мені си оженила лани. А что не се там врата, а како чувище на тако, каква живина у ние. Та тамо се затвори, прозо се отвори и ево ga. Evo, sad ću ja ovako to riješiti. Hajde, reši, molim. Hajde, najmlađi je. Eto, zatvorio. E! Nemoj samo galanti. Ja moram! Ćemo ovako otvoriti, jel? E, tako! E. Eto, bolje će i vatra upati sve. Ne mi reci, jel ti ko dolazio, ono, jajan, onda se tucaju i tu. Pa ja šta su, boga? Hoći na koji? Jesi osvojila koji? Ko? Jesi pobijedila? Nisam, vidiš li? Upali je baba, upali je ti isprvi, boga mi. Jedala se kotka, to je sam gospoda radi. Ja ne radim. Kon tam reku neće se upalit vatra. Ma neće pičku maternu, kada se suvo. Ne znam, gledaj kako ga kovitla, gledaj što radi grane. Ne mereš ni u rupu pogledaj. Sreća, nisam snimao. Ne mere se ni u rupu. Boga mi nosi vjetar kameru iz ruke. Nemoj zezati. Boga. Otpor je. Eto mi kaže, jesmo mi blizu. Jesmo. Još ovoliko, jel? Ne vjerujem, eto nas za... A, neki 300-400 metara. Od prilike. Zračne linije ili... Ove, kopnene. Ove, kopnene. Kopnene. Znači, nije mi se kako se više penjemo sve. Priroda nekako. E, ovdje ti je... Kod je krš, neki kod je malo krš, što je to ovdje? Lijevlje, hvala. Dobro, mislim. Hvala. A to radi kamere, misliš? Radi kamere, a ne radi farbe. Radi kamere. Evo, došli smo, evo kuća ovdje. Poznata mi ova kuća, došli smo. Sam misliš. Babi Mari. Gdje si, baku? Pa gdje si mi, kraljice moja? Jes me zaboravila? Vidiš da nije zaboravila. Hajmo ovamo, za mnom. Za mnom. Pa draga moja bako. Ja i ti se nismo vidjeli, haman, pol godine. Šta? Pa ti, bako, radiš non stop, haman. A? Vidi non stop. Ma debo, šta ti? A, ljudi moji. Šta je sad kopala, nešto radila? Jesi mi dobro? Ja, jema, vidi, ajde. Šta si radila, nešto? A vi šta sam radila, jebiga. Svašta nešto, jel' da? Ma ja, svakako ćete biti. Svakako, jel' da? Ma ja, jebite ga. Jesi mi dobro? Pa je, kako, kad? Kako, kad, jel' da? Ma ja, jebiga. A, mako moja. Šta si okopala? Luk, šta je ovo? Pa, one... Čekaj, da stim ja ovo. Jagode, vidiš, i luk. Pa maš, vidi jagoda mašala, koliko ti se ovo raznožilo ovo. Pa. Vidiš ti to. Gledaj ti to. He. Svaka čast. Vidiš li što sam pognjojila i setala. Sve. Eno, vidi. Vidi kompire, dječju. A onda ćeš kompir posijati, ali jesi posijala već? Jesam nešto tam, nisam još. Ima još i orat. A ja? Nije mi... Ovo će mi doći pa ga još nema, jebetka. A daj mi reci šta je ovo sa onog tamo dijela, ćeš tamo šta sijat? Pa ja šta ću? Ono tam. Pa jedno razgrla džubre. Aaaa. Dobar dan, kako ste? Šta ima, dobar dan i kako ste? Kolega. Ja sam Šadi. Da ne zaboravim. Ja sam Mara. Drago mi je. Poznata ja. Mara. Eno, vidiš. Mi smo naučili ovako poramiti, ja i moja baka i da malo pričamo. Jel. Jel' bako? Ima. Pa jesi šta bako dešavalo ovih mjeseci? Pa nešto jest, nešto nije i tako, a pred Božić je bilo gužva. Ja sam onaj dan, onu noć bio kod tebe. Pred Novu godinu, yeah. Pred Božić.
Tako bilo? Ja. E, ti si sutradan dobila narodnu nošnju. Jesam. I znaš da smo pričali, aj ti, Ja. Pričala si mi da se to šije i Ja jesam. Ja ne lažem, ja te otvoreno kazujem. Ja. Nemamo to, mislim, nema potrebe. Eno, vidiš. Ne lažemo ništa. Ozbiljno se kaže. Uskrs bio, bako, jel da? Ja. E, nešto sam ti donio. Pa. Ali znaš šta, primijetio sam da nešto voliš, odjevni je predmet, da uskladiš uz narodnu nošnju. Aha. Hoćeš ti pokazat? Pa hoćemo kada završiš. Hajde kad završiš. Ako hoćeš. Hajde, ovo ćemo ostaviti, ovo nećemo pokazivati. Ja kurac. Vidi. Sviđa li ti se ovo? A sviđa što nije tebi. Znaš šta je to? Marame. A vidi kako sam ti crvenu kupio. Vidiš to. Vidiš ti ovo? E, imam. Ona mi je žena kupila maramu sa ćenarom da vidi što je fino. Tamo sam posadila jedno. Tamo. Čekaj da stavimo da se ne prlja. I kažeš, prošli su praznici, bako, je bilo ti svijeta, jel da je puno? A, jeste. Pa pred Božiću imala sam nabanji dan iz Ilijaša goste. Pa sam imala iz Travnika goste. Pa sam imala tamo iz tuji zemalja najviše, brate. A, kod tebe uvijek neko duži, prođe. Ja. Što sam zapala, gromilo. Jesi vidio granje? Ja, vidio sam. Izgorilo. Pa čudo. Kad? Ja. E, moja bako. Šta je, sina? Ja sam morao do tebe doći. Jel? Traži mi da te posjetim da vidi jesi zdrava, živa, kako si i tako to. Pa ja. Gledaoci. Ja. Baka je rekao ko zmaj. Vidiš da sam u pravu, eto, nema, ništa nisam slagao. Ja ne lažem, bako, ko i ti. Ne lažem, ja ozbiljno vam kažem, eto, vidite. Da me niste zastali, rekli bi ne lažem. Zastali ste me da radi. Radiš ti uvijek. Aha. Ti nikad ne sjediš. Kad god sam došao, ili si na njivi, ili si ovdje... Hoćeš šta popiti, ali nešta? Hoćemo. Ajmo. Joj, bako. Vidiš ti, nije kolega vidio tamo onaj što si ti napravila onim sa onim kamencama, ono, recimo, ono se sve ti ručno radila. Pa je šta, ovaj kolega. Ma nije on upoznat, znaš. Pa biće. Biće. I što treba i što neće. Saznaće, jel? Oj, Bože. Kako prođe zima, bako? A jebeno, brate, bio nam je dubog snih, pitaj ovoga Srećka, pa ćeš vidjeti. Ja. I ne vjeruje meni da sam ja kidala, bio je metar god. A, Bože. E, ajde, kaži, uzmi lopat. Pa ima, na tome... Šta? Na telefonu. Aha. Ono me pametno, nekad je pametan, nekad je budala, hajde. Si zaključala kuću, bako? Ćemo to dati. Pa čudi me da nisi zaključala. Šta si rekla za motku? Ovo je moje nalipero. Nalipero? Nalipero. A, svaka čast. Pa, šta misliš ti tu? Koliko njoj godina? Pa, ko spržiš u Mađarcu. Jel zajebana? Jel dobro naoštra? Jel zajebana? Nije još. Kamen tamo ima puno kamena. Pa ne smijem naoštriti. Vidim svratit će se onda. Vidim kako se smanula ova strana više od ove. Da. Znači... Više kopam na nju. Na desnu. Jebem na svako. Jesi dešnjak? Jesam. A ja vidi se. Jesam ti. Ali mreš svako ti Bog ti ubio. Ne onda lažem. Ne valja to. Ja. A baka nikad ne laže. Eh.
Znači uvijek je šta je tu je. Ne laže tu, ti kaže kako jest. Jebe ga tamo. Čekaj. Jel imate šta? Kad si ovo ugasio, Lade? A! Ugasio mi mikrofon, sve što smo pričali, džaba pričao. Pa što se to radi? Ti minutu sad isto ne gleda. Jebem što se to radi? Sad ja moram ponovo pitati o nali peru. Ovo je u mene nali peru. Jesam sa budalni. Ja kažem iskreno. Svaka ti čast. Koliko je staro? Pa imam godina koji meni. Vidiš da je se jebalo podrano. Ko prženo magare kaže. Podrano jebuo ga. Prženo magare. Nemoj taj baba, bolje ti je. Nije se zezat, znači smotiku. Nije. Može začas. Pa ovo mi zarađuje kruva. Ja? Ovo mi zarađuje kruva, sine, da imam dovoljno. Ko što je nama kamera, tako je mari motika. A u mene ovo nali pero. To, tako je. Modijerno. Ja ti ne lažim. Odlično. Vidim ja da je ovo. Sunce. Odlično. Ne ja sam izmišljala godinama, ne bi tako izmislila. I dobro te služi na Alipera. Dobro me služi, pa mogu držati. A isabala se desna strana, dešnjak si. Dešnjak. Još ona meni more za rad kruva. To je bitno. To je bitno. Da je ima još snage u njoj. Ima. Još ima snage u njoj. Jedno iskućala sam četar, cure meni mora ibiti, jebiga. Tamam, taj ti sama. Koliko će biti urada iz onog? Koliko ti bogo će biti pred, onda jedna... Hoće biti 100 kila? Onako pogljeno. A 100 kila? A prikresano, sve sjebano. I nema šta. Mora rast, tijelo ne tijelo. Mora omesim, tijelo ne tijelo. Jebite ga tamo. Nemojte me zajbava, bolje vam mi. Dej da te pitan, sad kad sam ovako stijao ovdje i gledam, broj 1. Kako si ti dobila broj 1? Pa što je kuća broj 1, što je najprva? Kako neću znaš? Odkoj su to brojili svrha? Kako neću znaš? Obično se broji i sulaza u selo. Ovo je Božići, prva kuća, prvi je u broj. U Božićima. Prvi je broj, nema me, taj bala valjda znam broj 1. Pa zna, ne, znam ja da ti znaš da je ono broj 1. Ali, znači ti se izborila da to bude broj 1. Da broj je jedan broj. To Mara je, znači broj 1. Ja. U svemu. Kuću. U svemu? U svemu, ja. U svemu prva. Ja. Jebim, minutu vam jebim. Upašće skupi. Koji se kurac smijete? I sa onom što sam rekla što je prišao, nije ni pitao. Koji si ti rekao kurac nakon vrata i sto otvorena bila? Još da si mu izvadila na ovu pero kako bi se prepao. Odi reci da se potpiši. I otišao je, jel da? Nijema više priče. Nema, mora ići budalo jedno. Šta ti je? Ne znamo šta ja imam u kući. Pa vidiš ti na Alipera, možeš misliti šta još ima. Svaka šta ba? Svaka ča. A ovdje mi je lijepo. Sunce, malo vjetra, malo. Nije ni zima, nije ni toplo. A vidiš što je sine, oni čisto. Uredno, uredno, čisto, zategnuto. Zategnuto, nema opuška nigdje. Nema ni opuška, nema ni boga i okina, ništa nema i gotovo, nek čuje tam šta. Kogod hoće. Ja. Kaldrma čista, sve je čisto. Ima cvijeća nekog raznog, jel de? A ono su laleca. Lale, procvale. Procvale. Jesu lijepe. Cvati ružo, makar po kamenu. Lijepo se je gledati rumenu. I opet rimuje Mara. Mara ima smisla i šlifa. Rimuje ko prava kadifa. Ti budeš vidio kada budu kadife iscvjetali. Svidio. Mantan je ove godine da kupim udovce. Kad sam udovce, da kupim udovce cvijeću. Da svi znaju da si udovica čim dođe, evo da vidi cvijet. Nemoj to. Bolje da ne znaju. Onda nek se iznenadi. Ja ću bosiju. Bosio ti ovo? Rekla sam ti teko, ne sadi, bosio daleko. Što? Bosio će lijepo cvijeće. I lijepo miriše. Miriše lijepo.
Ne mi kaži, ima li neki ovako čaj da ti posebno voliš? Što? Od nekog bilja. Ja volim mentu, najviše. Da ti kažem pravo, oni, jedna me žena pitala, bila došla ju, kaže, hoćeš mare supi. Ma ne rekao, ne boli i trbu. Neća lijeka, jel? Nije se naljutla, nije? Ne boli trbu, rekao. Što će mi? Dajte me mesa. Dajte meni što drugo. Ja, mesa ba. Imam ja čajeva, sine, od trava, berem, ima da mirušu čitava kuća kad ga nastavi. A koji je tebi najdraži? A meni, ja slabo čaja pijem, ako sam, da taj bolesan, onda ću ga popit, nazvuk. A nako, neću! A što onda, najviše voliš popit? Ja, najviše kavurnu popit. Najdraže je piće. Najdraže. I jes, brate, najljepše. Ja. I najljepše i spremiš. I onda, ako kupim sebi meda, imam, izutra pojedem, to mi je sve, i do podne ja mogu biti da ne jedim. Svaka ti čast. Eh! Ja ne mogu, ja ugodim brzo. Ja jok. I onda odem u svoju vrtaču, pa kad me nam pane jelo, onda idem vamo dole kući. A voliš med? A ja popijem izutra po jednu kaškicu, ne smijem puno. Dalje mi bidni. Bolje je pomalo, jel ne? Hajmo mi, vrijeme je za kavurinu, hajmo. Da kažem, Hada, kavurina, jel ne? Da vam, ja, hoćete da vam ispečem? Popili smo, hvala. Popili smo jednu. Pa neka to, ima kavi. Ajde, dogovorit ćemo se za drugi put. Ajde, dobro. Važi. Ajde, i meni važi. Ja. Eto onda, mare. Živa i zdrava bila. On se samo smije, jesi vidio? Ja ne znam šta mu je. Ko da sam budala, jebem ti minutu tvoju, ti jebem. Znaš ti što se ja smijem, znaš, vrlo dobro znaš. Znaš kako volim ja reći, ko da je na ograjsu. Još da bi ga drugo izbacilo, sine, to. Jel'de? Da je, ne daj Bože, ograjsu. Aha. Lijepo ga ne volja to. Zlo ne čulo, ne biš. Ne valja je ovo. Ma jok. Pa ja se šalim. Da to, ne. Ja ne znam svak da se ti šališ tu. Veže. Ne, ja sam tebi rekao, ja se volim našali tako i reći. Ja sam tebi rekao, šalim se sa njim. To, ništa, nisam njemu rekao tako. To iđe daleko si. Ej, dobro, dobro. Nije se s tim zezat. To ne treba zezat. Pa šta ćemo mu onda, koji mu je lijek? Pa nimo je ništa tamo. Mora se nasmijati. Nek se smije. Jebeno se nasmije svak. A onom dobrom neće niko. Dobro si rekla, bako. Jel baba zafrkana je doboga miluga? Dibidus! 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 Pozdravit ćemo sve i ovo izgleda. Nema na jeziku dlake nikako ne smeta. Bez dlake na jeziku. Ne. Bođeć bez jezika. Pozdravit ćemo sve iz Božića, evo, Fojnica, pozdrav od bake, Mare i od nas svakako do narednog susreta. Legendarna koji će, Mare. Koji će uskoro biti opet. Mare, pozdrav, pravimo pozdrav. Gdje? Evo našim gledalcima. U kameru. Pa to će biti, meni Oliver sve kaže, ko pozdrava, ko ne pozdrava, šta će s tim svojim novinarima. Koji će im kurac reći? Znaju oni šta će ja reći. Volim vas sve, kaži, to je to. Eto, sve vas pozdravlja, baba Mare. To je to. Da ne zaboravimo još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle,
Šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.